kaže, pa idi ovdje. Ja sam izvinio samo jednu stvar. Izvinimo te, ima može od juče. Mićo, Maca ima odlijen, pa kaže nek se odlije tamo, ajde. Neću se odlijen. Samo moment, izvinimo te, samo mnogo je bitno. Šta je bitno mog strane? Zorice, na tvoju konstataciju za Mikija i za to da te nisam pomenula juče za najpozitivniju osobu. Ništa, ja Mikija loše nisam spomenula. Ti vrlo dobro znaš. Ne, Mikija kao Mikija, nego cijelu situaciju ovu meni posljedno. Ja bih mu rekla odmah. Ti vrlo dobro znaš da ja tebe izuzetno volim i poštujem i da te izdvajam ovdje od svih i da si mi ovdje najbliža i nekako nisam imala potrebu da to naglašavam zato što smatram da se to podrazumeva. Ja tebe jako volim i poštujem i cenim i ti to vrlo dobro znaš. Ja tebe izvinim. Izvini s moje strane ako si se osjetila na bilo kakav način ružno uvređeno, jer mi nije bila to namera. Ne bi mi bilo žao, a znaš koliko mi je stalo do titule, ni malo, veruj mi. Ne titula, nego jako mi je krivo što je ispala tako kako je ispala, stvarno nisam imala takvu nameru. Dobro, desilo ti se, slučajno si zaboravila i to je to. Dobro, Nadežda, nisam zaboravila, nego prosto... Nadežda, digni ruku i javi se kad bude trebalo da pričaš. Znači, imam odliv od juče, nema čekaj! Neću da čekam, sedim za ovim stolom 8 meseci. Ne može niko da mi dođe pred kraj i da govori čekaj. Kutiju tampona sam, znači, istrošila, nije mi dobro, sedim ovdje. Niko me ništa nisam rekao. Niđe ćemo posto. Ne, samo sam se htjela to da kažem za stolom, da ne bude naš. A ovaj ovdje moram što me sabotira, to ćemo tek... Izvini, Maco, izvini, samo to. Pričam, zato što sam se ja javila, druga Marko kaže ima još 5-6 ljudi. Znači, ne možeš tako da se ponašaš prema meni, pogotovo zato što imam odliv. Treba to da poštuješ, barem zbog onoga što sam ti bila iskren. Ja sam ti bila iskren za druga, da kažemo, ne prijatelj. Također, ja ne znam šta se tripuješ sad ja. Ti da si bio prema meni prijatelj, ne bi ti mene prevaspitavao. Svi su čuli, samo si ti čula da se ti javila pre Teodore. To što si na vlasti, možeš da budeš na vlasti. A to što izmišljaš neke gluposti, da se svađaš sa mnom, možeš, ali u kanali ću te. Ne možeš da izađeš iz tog kanala. Znači, bolje pazi sa mnom kako to. Ne možeš ti sa mnom da pričaš. Ja tebi lepo kažem, Mate. Kad ga izvadiš iz debelog creva, pričat ćemo. Nema potrebe da... Pričat ćemo kad ga izvadiš iz debelog creva. Bez potrebe. Debelo crevo, tišina. Ja mislim da... Ovako, što se tiče sastanaka, znači, uvek sam prisutna. Nisam neko ko beži od istine ili kad me vređaju, tu sam uvek. Nema veze, neka kaže ko šta želi, neka me poliva. I ovdje su mi govorili prostitutko, pljuvali me, gađali me. Sloba je ovdje bio najagresivniji. Ko je još bio agresivan? Agresivan je bio Anđelo prema meni, Čazimovica, Teodora. Goca isto jedno vrijeme bila agresivna prema meni. Šta si ti lupetala i lagala ovdje? Ali ja nikad... Mi ćemo da čutimo tako. Bila je nominovana tako da to dokazuje ko je bio agresiva. Nemo više uopšte. Pričaš, ej, sinu, ja ćeš da te ja sad titram ja. Ja sam se samo branila. Ja tebe samo pitam, da li će biti... Za sebu sa švagom. Razumete? Sve će mi pare biti na račun, ne možete mi skinuti pare sa računa. Od čega da vam platim? I dlaka nemam, pa nemam ni dlaka da pričaš na istinu. Kako možeš da pričaš na istinu? Brijem se s... Sad pričam od početka šta se dešava. Znači, agresivni ste bili. Da. Hvala Bogu. A šta si ti radila? Anđelo me gađao, pljuvao, vređao. Normalno. Čazimovica, Teodora, ko još... Ima tu još njih, da, Bane bio, ali nije Bane nikad krenuo da me udari, da, naravno, Bora je tu bio isto agresijem, pljuvao me, krenuo da me udari. Kad su mi lupila dva šamarode kad su te nominovali od... Ja sam žensko, ti si muško. Zaboravila. Ti si muško. Nema, kod mene nema radnika. Što nije Teodora, nema kod tebe nema radnika.
Što nije Teodora novinar nego ti? Kad je ona agresivna bila prema tebi? Što? Zato što sam se ja branila. Branila? Od čega se branila? Ja sam se branila, ja sam stavila nogu i to je izgledalo možda da sam ja. Ona je došla, ja nisam željela. Ali je armija na tvoje strani. Ja nisam. Zato što govoriš istinu. Samo malo. Ja nisam željela. Ja, vidimo, to je za drugovizija, nije realitet. Što kažu, da, jeste, pogrešila sam. Što se tiče, da. Ljudski je reći, pogrešila sam. Da, ja sam rekla. A šta bi ti volio da ja ležim u krevetu, jel? E pa neću. E pa neću. Neću. Sad ću da pričam cijeli dan i cijeli sastanak. Ću da pričam ovdje i šta mi možeš? Ne mogu ti ništa. Eto. Ja tebi ne mogu ništa. Super, ne možeš ništa. Jer nismo na istom levelu. Znači ona je došla na krevet da mi zalijepi šlag. Ja sam prije toga opila da... Pa nisam željela... Slušaj šta pričam. Nisam željela da učestvujem u igri. Željela sam da. Nema tu želiš, ne želiš. Željela, da. Šta ti mene... Nema to mene. Šta imaš? Koji problem imaš ti? Koji problem imaš? Da čujem. Koji imaš problem? Ili govori kako pričaš ili ne da govoriš. Koji imaš problem? Ti ja neću da da. Nema te nigde, bit ćeš 15. A vidjet ćemo koji ćeš ti biti, a koja ću biti ja. Ja ću sigurno biti prva, to vi mnogi ne bi željeli ovdje, naravno. Tako da znam, Bani, da ne bi volio. Da ne bi volio, hvala Bogu da ne bi volio. Ali žao mi je, sve se vidi od početka ovdje, sve se zna. A šta se vidi, devojko? Mleti Mića zaslužio da pobedi i da bi bilo da on pobedi. Šta se vidi? Napadaš druge ljude i onda se vidi. Kako pričaš gluposti? Napadaš druge ljude, ja mislim samo argumente. Pa šta sam ti ja radila da mi gomeš matora kuru? Zato što sam dječko. Ja vas sada nisam nazvala. Pa ne, ali kažeš ti. Ja tebe nisam nikad nazvala. Mene je samo povrijedilo... Sam dobro. Ja sam rekla da je mene povrijedilo ono za usvajanje. Ja ne smatram da sam ja dijete za usvajanje. A što nisi? Ja jesam odrasla... Bez oca nisam oca upoznala, evo sad je 27 godina, 27 maja. Eto u Beogradu živiš, to ne bi došlo kod mene na kafu i kod sebe. Meni je jako žao. Zašto je to ružno? Šta je to nešto loše? Šta? Da dođeš kod nas na kafu. Zašto je to loše? Da dođeš kod Sejada. On ima samo lepe reči za tebe. Ja se ne družim sa ljudima iz realitija, retko. A dobro, evo molim te, nemoj da pričaš više. Vrijeća. Šta kažeš? Dosta više, ne mogu da je slušam, neka udara samo prijeća. Baj Zana će da vidi ko je koga napada. Ti ja... ...seljaznik. Seljaki željezo. Željezo. Sipajte da jedete i javno za svoj. Eto, vidiš kako vređaš, diraš moju majku. Sram te bilo. Ove, dosta su se ljudi ovdje promenili kako se bliži kraj. Luna se promenila. Ona se jeste, kao što kaže, zaljubila. Ali mislim da to toliko sad i nije toliko jaka ljubav. Jer svaka devojka bi bila ovaj... Negdje bi se borila za to, ne bi govorila da je prekinula tu vezu. A Sloba opet kaže da nije prekinula tu vezu, ona kaže da jeste i tako u krug. Ali sve u svemu, mjesec dana pred kraj su se promijenile mnoge stvari. Mislim da su se odvojili svi nekako zbog nagrade, jer smo svjesni da svako koji je u paru ne može da odnese ni jednu nagradu. To znaju svi. Tako da uvijek imamo ovdje samostalnih igrača, to su rijetki primjeri. To je Zorica Marković, ona je samostalni igrač. Marko više nije samostalni igrač. Miljana je samostalni igrač i tekako. Uvijek je tu na... Marko se kačio za velike igrače poput mene, poput Jelene, poput Miljane. Znači, kačio se da bi dobio neki prostor, nešto. Jako igrao nekako proračunat. Jesam za ove ovdje ljude, jesam. Mića, jeste, Mića je samostalni igrač. Daj vratite se na temu porodični sastanak, molim te, proširila si lupetaž u tvojom učestvovanju ovdje. Koda ljudi ne znaju, mi i ovi napolju. Znači, daj, molim te, vrati se na događanja od prethodne nedelje. Što su tražena u pismu, molio bih, ovako kao vođa. Šta, a šta se to traži u pismu? A ne kao tvoj suparnik i nešto što me... Jel ima neko... Jel ima? Ne. Ne. Volio bi ti da ja ležim u krevetu, zato što imam odi, volio bi vi mnogi da sam ja i bolesna. A vi kad ne znate šta ćete, onda udri po majku na neki... Meni kažeš da ja trebam da menjam svoje ponašanje, sinu...
A? Nije istina. Je li? Ja sam rekla da ja nemam prijatelje sa povlasticama. I za tebe i za Miljanu lažem. Ja sam rekla te... Prema tebi nisam imala nikakvu emu... Bila za drugarka ovde. Ovaj, a to što ja ne želim da budem... Ajde, nastavi, molim ti, pričaj šta se događalo prethodne nedelje. Ne interesuje nas tvoje predstavljanje u proteklih 8 meseci. Gledam, pričam, obraćam se za drugarima. Zato što lupetaš glupost. Obraćaš se za drugarima, jeli. Nema šta da gledam ja u tebi. Aha. Da. Imaš odliv, nemoj da se naprežeš i nemoj da provociraš sve redom. Rekli smo da je ovo lagana nedelja i nema potrebe da vam jedna maca soli pamet ovde za ovim lepim crnim stolom. To je taj Marko koji uvek nikad nije bio uz mene do kraja. Negde sam sumljala u njega. Pa kad hoćeš da igraš reality igrice sa mnom, evo ja ti dopuštam da igraš reality igrice sa mnom. Ja ne igram igra. Hoćeš zbog gluposti da mi zameraš neke stvari i da igraš tu neki reality sa... Ti karma, budi dobar... Divna devojčica. Što se tiče Marka, mogu samo da kažem da sam se razočarala u njega kao čoveka. Da. On jeste bio super igrač s početka, ali se pogubio, kao što vidite, pred kraj utakmice. Svi su negde, većina su statični. Zašto? Zato što tako želite da budete statični, zato što želite da budete glupi, zato što želite da budete prazni, ćutite, spavate, dremate, ne radite ništa. Uvek postoji nešto. Uvek postoji nešto što možete da kažete za ovim stolom. Kao što ja iznesem uvek istinu i samo istinu. Vi bi volili da vas ogovaram po ćoškovima. Ja to ne radim. Nisam takva. Možda bi vi tako više mene volili ovde, ali meni to zaista ne treba. Mi takva ljubav lažna. Ne treba mi vaš lažni moral da pričate kako ste fini i pošteni. A ja opet ispadu na kraju najpoštenija od vas. Tako da ovde većina ljudi su me razočarali, kao što je rekla sam, s početka me razočarala Sara, sada me razočarao Marko, razočarao me naravno Bora, zato što se udružio sa mojim neprijateljim. To nisam očekivala početka, ali Bože moj, na greškama se uči šta je tu je. Odavde ću sigurno piti kafu, možda sa jednom, dvije osobe, to ćemo vidjeti još do kraja ima. To sam ja, nadam se malo. Do mene 100% će da dođeš u gost. Kod tebe sigurno neće. Rekla sam da mi je Miljana super, sada se trenutno družim sa njom. Prija mi, njena čista energija. Kad bi znala, ali znaćeš kad izađeš, vidjet ćeš i ljudi će da ti predoći. Ne, ona mene ne jedu u stranu mozak. Kad bi znala, kad bi znala. Kad bi znala kako čet. Ljudi pišeju na to 100%. Pa Marko je pokušao da me posvađa sa Miljanom, to moram da kažem. Ja pričam ono što vidim. Zato što on u svađi bio sa njom, ja sam bila u korektnom odnosu sa njim. I onda sam mu rekla, Marko, izvini, ja ne želim da ulazim u svađu sa tobom. Da se svađam sa Miljanom. Zbog vas dvoje, ja sam u korektnom odnosima bila i sa tobom i sa njom, tako da nije bilo potrebno pokušao se da nas posvađaš. Ali, pošto si ti taj koji je želio da izmanipuliše sa mnom, nije ti išao u prilog da budem ja i sa tobom i sa Miljanom, nego samo da imaš prikolicu jednu koja će ti donositi ovde neki plasman. Broj 12, možda 13 i budeš, vidjet ćemo. Ja sam zadovoljan i sa 20. To ti nije ništa. Samo da ti budeš iza mene. Ti ovde ništa nisi uradio, Marko. Ništa nisi uradio. Osim što sediš na sastancima i ništa ne pričaš, ali to može svako da radi. Svako može da sedi za stolom i da čuti. Obrukala te Miljana, verujem. I da spava. Za vijek i vjekova. Ti mene nisi uspio da posvađaš sa Miljanom. Miljana ti je valjala i tekako kad si bio sa njom u hotelu, kad ti je davala pare za kocku, ta ti je bila dobra. To je vraćala dug samo koji sam ja dao napred, ako ćemo oko para. Dobro, u svakom slučaju jako si proračunat, ali to si ti, videli smo, nemate nigde ni u pitanjima ni nigde.
Šta me briga, šta god si, sebi si, ja ti kažem, ne diraj me, ne diram te, nisi teo da mi daš reč, ja sam ustala, iako imam odliv, ti si to ovaj, onako... Ti prva provociraš, ja nikog ne diram. Imaš doliva kad odliv. Sram vas bilo, znači to je moje zdravlje meni na prvom mjestu, ako vama nije. Pa šta pričaš onda 15 minuta, maco, ako ti je zdravlje? To što mi je zdravlje ugroženo, to ne znači da ja trebam da iskoristim priliku svaki put i da sedim tamo kao većina vas, znači ja... Bane, šta hoćeš da budeš bitan? Hajde, ustani prič. Ne mogu te slušam, ja tam i maca, dići će cijet svoju pamet. Ja nisam diskrecija za tu informaciju. Zašto je to strašno? Kako pamet? Moje zdravlje, meni najbitnije 25 minuta pričaš. Ako ti je bitno zdravlje, kažeš ti neće sebe. Tako je, šta bi ti da pričaš preko mene, da me ugasiš? Pričaš kratko. Ako imaš problem sa zdravljem, a ne imaš problem sa zdravljem, pričaš pola sata. Vidi, ja moram da se obratim gledaocima i moram da kažem... Rekla mi je Miljana da prenesem njenoj mami. Moram da kažem da mi je prenijela Miljana mama da je kod nje neki virus u pitanju, da je ona dobro. To je rekla da prenesem Miljaninoj mami. Tako da to je otprilike to. Ja vas puno volim i pozdravljam. A što se tiče mojih glasača, ne brinite ništa. Dva puta sam bila nagrađena. Tako da brinite se vi za sebe i svoje plasmane. Ko sedne već na svoje plasmane? Treba, mogu samo jednu rečenicu, ljubim te.